Pomozi mi, doktore, moja duša umire. Da li razgovarate sami sa sobom? Može, nema problema. You know what to do with that big fat butt. She get big gula. Pa kad ufati devojku koji je čovjek odmoran kad je spodbije, mislim on je i on je lomi. Kakvo goluba ima? Nije to golub, je li to bila ptica ili golubica? Golubica! Dobro večer, poštovanje, dobrodošli doktori za Nesanicu. 23 do 0, 13 časova posle ponoći. Divna emisija. Od 18 do 20 časova, moja draga, najlepša pomorandžica Vesna Milanović, divne goste imala, premijere pesama. Ali šta se dešava? Ona je toliko bila zbunjena da ona nije najavila koncert koji će se dešavati u areni 16. aprila u 20 sati. Evo, ja sam spremio papirić. Tropiko, ona se zbunila pa ni jednom nije rekla. Eto, stvarno, evo, pa da podsjetimo sve drage naše gledaoce da imaju prilike da prisustvuju neverovatnom spektaklu Tropiko benda. Ko je ovo napisao ovako? Ja, verovatno. Dobro, malo gramatičke greške. 16. aprila od 20 sati nema deljenja karata zato što će biti krcato i puno. Bogu hvala, što i svima želim kad prave koncert da im bude puno, kao što je bilo kod našeg Selenceta, Matenceta i kod svih ostalih. Koko, ne diraj mi papir. Ić. Tako je. Znači, kad je Vesna zaboravila, doktor Švekić neće zaboraviti. Znači, 16. aprila. Imam divne goste večeras. Imam mog stalnog dopisnika iz Belog sveta. Mog dragog doktora Mačgaljevića. Vidimo ga sa moje leve strane. Ili ti sa Kokine, sa Kokinog broda. Dobro večer i drago mi je da sam opet među vama ovde. I samo da se nadovežem na tvoju priču. Samo izvoli. U vezi Vesne. Vesna, šta ste spremili? Dođi u doktore. Bio bi red da se pojavi. Tako je, bilo bi red. Hvala, hvala lepo. Pričat ćemo na razne teme. Večeras pojava nove planete. Devete, tako zvane. Devete planete. Dobro, pričat ćemo. A jedan dragi moj gospodin, koga niste imali prilike da vidite u doktorima, rekoh ja pre nekih 7-8 minuta dok nismo krenuli, meni je drago što nije dolazio, zato što je on dosta radio i dosta radi i mnogo je dobar momak i uvijek smo se dogovarali, ali nikako nismo mogli da se nekako uklopimo, da on dođe. Znate da ga volim, ja sam pričao i on je super dečko. Petar Mitić, najveći hit planetarni svih vremena. On je najbolji čovjek na planeti, devetoj planeti. Petar Mitić, moj dragi prijatelj, dobrodošao, prekrstit ću se lagano u emisiju. Petre, divni čoveče, dobro mi došao. Treća sezona doktora ili ti dve godine? Šveki, hvala ti puno. Sad kad si ovako lepo iskvario, sam mi je žao, sam mi je krivo što nisam došao. Nemoj da ti bude krivo, zato što si radio i bio si vredan. Ali ću sada od večeras biti radovan, to je sigurno. Tako je, mili moj, mnogo ti hvala. Jer koliko volite vi mene, toliko volim i ja vas. Tako je. Koliko ste mi dragi, pogotovo tebe. Tako je. Pričat ćemo malo toga ozbiljnog večeras. Malo toga, ozbiljno. Osim što je ozbiljno da si ti super, je li tako? Evo, piše nam draga Vesna Zmilanović. Kaže, zaboravila sam ih, ah. Da, eto, naša draga Veca zaboravila, nećemo je zameriti. Još jednom spomenut ćemo Tropilo, 16. april u 20. Tako je, dobro, ljubimo. Aha, odlično. Evo, tokom cijele emisije ćemo podsjećati, ne znam ko je ovaj čovjek. Evo ti ga dvojnik. Tropilo, kod mene piše Tropiho, dobro. Petre, gdje si ti, mili moji, nemate dve godine? Nemate dve godine, samo dve godine. Ozmijem, samo dve godine. Pa dobro, meni brzo prošlo. To sam Šveki, što kažeš, malo sam radio, duše, malo sam ti lagao. Nisi me nikad slagao. Nisi, zato što, znaš šta, dogovarali smo se 1000 puta. Ne radi ja, realno ne radi baš toliko, nije samo poslovnog, neke druge prijatne obaveze, ali kažem ti, ali sam zato pomno pratio. Ali je najbitnije da ti meni kažeš, je stvarno ne mogu da dođem, aj neki drugi datum, uvek se javiš na telefon, ja to volim da pohvalim. Retki su ljudi koji se jave tako, znaš, pa ispoštuju pa kažu, ne mogu da dođem ili neću doći, najpoštenije je nešto što može da se uradi. Paš tako.
Hvala ti još jednom puno na lepim rečima. Pa nemam šta da ti kažem, ti znaš. Lepo smo se proveli. Sam je malo glupo, malo si se postidio, ali me mnogo hvališ, ali dobro. Ne, pa ništa te nisam hvalio, koliko ću te hvaliti. Hvala, legenda moja. Divno smo se proveli pre nekoliko dana, je li tako? Bili smo zajedno na jednom divnom veselju. Je li tako? Na jednom punoletstvu našeg dragog Viktora. Pa smo se lepo proveli. Bilo super, fenomenalno. Najlepše raspoloženje. Tako je. Inače, nismo pili, nismo... Ne, bili smo dobri. Nismo pevali, bili smo dobri. Bili smo dobri. Da, stvarno, stvarno smo bili dobri. Eto, da znate, ja nemam ni jedan jedini snimak, ovaj iz telefona ne mogu da vam pustim i da vam pokažem kako je bilo na Slavlju. Videli ste, ima milion emisije je bilo, je li tako? Ali imam ja. Imaš i ti, kako sam ja malo popio. Ali ja imam. Ali ja sam se veselio. Pa nije, 18. rođendan svaki dan, već svakih 18 godina, tako, rekao bih, kad od 0 do 18. Da. Jel se ti sećaš svog 18. Doktore Bačgaljeviću, da li se vi sećate svog 18. rođendana? Ne. Stvarno? Ne. Ja se isto ne sećam, jer sam ja imao 18. rođendan. A možda... To je bilo u krugu porodice. Ne, ozbiljno? Ne sećam se. Stvarno? Šta smo radili mi? Petre, sećaš ti, ti si mlad, ti... 22. godina već. Ja teno da kažem, možda to u vaše vreme nije bilo popularno kao danas. Pa nije, znaš zašto, mi smo išli u vojsku, znaš. Pa niste ni mnogo stari od mene, par godina, 3 godine, tu smo. Šta sam ja stariji od tebe? 4. 19 godina, bre. Pa baš tako. Pa da smo u vojsci slavili 18 rođendan. Jo, ja stvarno se ne sećam da sam imao. Moralo da se ide u vojsku, pod obavezu. Pa jeste. Čekaj, ti imaš koliko, 20, koliko imaš sa ono, 20 godina, čovjek? Ti si mlad, bre. 29. Ti si, pa da. 29? Pa da. Pred, pa da, nije se išlo u vojsku, je tako? Sa 18. Ja nisam išao, a išao sam u moje vreme, zato što sam upisao neki fakultet i pustiš me. A da li vidiš, to sad zamenilo, ko ne ide u vojsku, on njemu slavio 18. rođendan. Dobro, i može da služi na fakultetu, recimo. E, pa može, može, može. U biblioteci. Da, mi smo bili uskraćeni za to. Ili ti civilna, ili ti civilna vojska. Ali nisam služio ni to. Ma šta? Nisi ni služio. Ali nikad nije kasno. Da. Pričat ćemo večeras, tema večerašnje emisije Doktori za nesanicu je kako letovati, ići na odmor za 50 eura. Da damo neki savjet, tu je doktor Mačgaljević, pojava nove planete. Pa ne znam, vidjet ćemo, Petre, imaš li ti neko rešenje kako ići i gde za 50 eura? Jedino dole u Vranje kod mojih. E, da, imam ja par tu rešenja. Evo, ja ću to da vam isto, odlično si to rekao. Evo ti, Vranjski turizam. Vranjski turizam. Dobiju se i sad vaučeri za Srbiju ako letuješ ovdje. Tačno, lepo, bravo. Čak možeš izraditi od razlike. Manje plaćaš struju, vodu, komunalu. Tako je. Evo, ja ću vam... Da, evo vidite ovako, gde na odmor za 50 eura, ja sam ponudio neka rešenja. Možete da odete negde... Na, možete nigde da ne idete i da vam ostane 50 eura. To je dobro. Eto, šta mislite o tome? Ili da nađeš negde da ideš za 20 eura pa imaš 30 za trošak. Bravo. Baš tako. Evo, ja sam napisao, možete kod mene za 1000 evra, pa mi dugujete 950. Evo i Petar, to je to. Na lastu, što može. Da, može, rasteđit ćemo. Petar Mitić da vam otvira refren, na primjer, za 50 evra. Neke pesme. Mislite da je malo. Skupo, ali si upravo, moram da podine tarifu. Dobro, evo, kako da se lepo provedemo za 50 evra? Ja sam ponudio Petar Mitić da vam otvira, ali ne gazdu daske da otvira. Aha. Znaš, neku pesmu. Nego, doktore, doktore, ajde reci šta mi je. Da. Možete Dubaji da preletite za 50 eur. Ne, ne može. Budimo realni. Dobro. Hvala ti sigurno 10 eur. Ili 17 minuta na peti prsten u Grčkoj, koji ne postoji. Ne, možete tamo da idete. Da. Ima taj prst, ali ne sme da se pokazuje u javnosti sada. Na peti palac. Dobro, ali eto vidiš, pa moramo nekako da vidimo šta, kako pomoći narodu da ide za 50 eura negde na odmor. Ja sam ponudio ta neka rešenja, Petar je imao izuzetno, eto upoznajte Srbiju, pa idite... Ali južnu Srbiju. Ali čekaj, šta može dole stvarno za 50 eura? Pa... Mislim, osim onih nekih radnji koji imamo i ovde, ne mislim na to, naravno. Šta za 50 eura možemo uraditi? Koliko dana možemo negde provesti? Sigurno jedno 20 dana i imaš para, otvoriš lokal dole da zaradiš još lov. Gde? Pa na jugu. Stvarno? Pa da. Za 50 eura? Znači pola uložiš, a pola ono, čekaš za svaki slučaj. Za manje od pola ćeš da uložiš u lokal i on će ti se vratiti sigurno posle 15 dana. I tako da možda ostaješ tamo do godine. Slažem se, ti bi već da uložiš u biznis. A mi kad se već na letovom, ne tu uložiš, znaš. Ali da li misliš da treba uletati tako brzo sa 25 eura u biznis? Pa zato se zove uletati pošto je leto. Da. Ne možda uzimiš tamo... Da li tako grlom u jagode sa 25 eura uletati? Pa trmukom za kruhom, pre svega. Pre svega.
Kad smo kod kruha i trbuha, sad ću vam ispričati jednu priču, sam mi pala na pamet, kad smo kod Vranja i južnjaškog turizma. Kaže, ali to je živa istina, otišao sad neki košarkaš tu iz Beograda, neću da kažem nikoji nigde, u jednu kafanu u Vranju, pove ga neki moji drugari. To je strašna priča. To je priča, baš dobro ako je znaš. Znam, to je za, možda kažeš slobodno ko je u pitanju. A ne, nije ta priča. Ovo je druga priča, ovo je priča koja se nije... A zato nećemo ime spomenuti. Koja se nije čuo do sada večeras. Evo, izvoli, ili, ajde. Čuće se. I kaže, otišće oni u kafanu, dole čovjek jeo i sad, probao sam 2-3 dana i zove Kevo i kaže, Kevo, kaže, pošalje mi 1000 dinara, toliko mi treba prilike da ostane već 10 dana, eto. Toliko tome, koliko je sve skupo i dostupno. Da li je moguće? A druga priča, u tu istu kafanu otišli moji drugari sa napravljenim reklamu, to je sa kafana koja jeftina, otprilike pravi palačinke, to je pljeskavice kao palačinke, otprilike, toliko velike. Pa što ih, ajde reklamiraj, kaži slobodno. E, vidi sad ovako, gledaj sad, moram ti ispričati priču do kraja. I sad, odišu neka moja dva drugara, ulaze unutra, međutim, nema mesta. Jer sad kafana, logično, puna, dobro radi, jeftina, a klopa, sarado jaja. I ulaze oni unutra i sad pitaju gazdu, kao, ej, pa gdje ćemo sjedemo, kaže, nas je dvoje, znaš, to je dvojica. Kaže, pa ti sidi, kaže, ovdje, a ti vidiš, kaže, ovaj tamo stola na drugom kraju kafane, kaže. Piće ovaj, pa čekaj, kaže, mi smo zajedno, kaže, sine, ovdje smo svi zajedno. Svi smo, kaže, mi drugari. Pa jes. Tako da kaže, ti lepo ovo, ti lepo tamo i to. A čekaj, Mili, koje su to cene, ti bio u toj kafani? Šta je to red veličina? Pa ne znam. To su neke skupštinske cene. Pa ne znam, evo, prilike tako, ako je pljeska u nekoj kafanici u Beogradu, ne znam, 500, 600 dinara, koliko li već, ili porcija. Pa dobro, ne znam. Neko pileće belo, šta li već. Koliko možda bude? Tamo je, pa 150 u vrh glave. Znači neki maksimum. Ali stvarno, evo, dođite ako ne vjerujete. Kako se zove kafana? Reci slobodno. Pa to se zove, kad kafana kaže... Evo, možda te zovu ljudi iz kafana. Nisu. Kaže kako se zove kafana. Zove iz Vranja, ali nisu. Kaže, kod Mrkele. Kod Mrkele? Kod Mrkele, da. Eto, ako budete prolaziti... Evo, ljudi, kod Mrkele, idite... Jedna reklama. Krenite zajedno, pa sedite odvojeno, kako se kaže. Što bi rekla stara... Svi smo naši, to je bitno. Što bi rekla stara kineska poslovica, krenite sami da budete odvojeni zajedno. Zajedno. Dobro. E, ovako, da najavimo još jednu manifestaciju koju sam ja najavljivao već u Doktorima za Nesanicu. E, sad ovako, 25. maja, kaže ovako, Hala Admiral Dom Velika dodela Bečkog Oskara, Adil Snežana Đurišić, Neda Ukraden, Deja Matić, Ivana Selakov, Rada Manolović, Darko Lazić, Maja Berović, Emir Habibović, Sandra Afrika, Mitar Afrika, Boban Rajović, Katarina Živković, Dara Bubamara, Danil Đurić i drugi. I kaže, najavi i vas ako hoćeš. Aha, dobro, ja neću. Da, generalni pokrovitelj ovoga... Sponzor. Medijski sponzor, će biti Grand Televizija, ili tako? Znači, Petre, si ti pozvan na ovo, nisi. 25. maja, znači, Hala Admiral u Beču, velika dodela. Znate već da to Daniel Đunić... Jes, pa čekaj, to znači, cijela ekipa Grand ide tamo, radimo. Evo, dobili smo poziv, konačno. Bečki Oskar 2016. Nemojte zaboraviti, eto, bliži se i taj 25. maj, sve kao nekako sa Danielom, kad smo pričali, on kao sve bit će u maju mjesecu, ali evo ga, maj za čas. To je dan mladosti. Tako je, 25. maja, dobro se rimuje ovo. Možda je zato i napravio ovo, manifestaciju 25. maja, da bi se rimovalo i da bi mene zezali. Da se šegače s tobom. Da se šegače. E, ovako, znači, najavit ćemo ponovo tu manifestaciju, ko nas gleda, ko nas ne gleda. 011 40 40 500, javite se da popričamo malo, da vidimo gde letovati ili zimovati za 50 eura. Grand Televizija, Grand Skype i Doktor iz Nesanicu Gmail, moj dragi Petar Mirić i Doktor Mačgaljević. Pričamo gde ići na odmor za 50 eura. Znači, evo, sad sam ja dobio jednu informaciju, kaže, Džanar Sandu, Britanac, išao je u Bugarsku na skijanje, udario je u drvo zbog neprilagođene brzine i napali ga vukovi kad se probudio posle ponoći. Čovjek se jedva izvukao, ali verovatno je uplatio nešto tako. Napali ga vuci. Napali, uplati čovjek 50 evra, ovdje, što si ti rekao, šta će on u Bugarskoj čovječe zimi? Tamo se letuje. On je možda skijao na vodi, pa je udario u santu neku leda. A kako vukovi, to su onda morski psi? Morski vukovi, to peva onaj pevač, morski vuk. A on je u stvari skivao na vodi? Da. Šta će on, upravo ste, zašto će on da ide u Bugarsku na skijanje? I gde se tu skija? Sandu, Sandu, Džanure, Džanure.
Bože. On je Indijac, pobrko sve. Da, on čak i nije ni Britanac. Možda on nije ni išao tamo. Za 50 eura. Za 50 eura, vidiš kako, eto. A, dobro. Znači, to je to. Hoćemo li pričati o... E, ovako. Ček, polako. Svi znate da sam prošle nedelje, ili preprošle, ja se ne mogu setiti, potvrdit ćete mi to, pričao kako je naj... kako dobiti blizance. Objavio sam neki članak iz nekih novina, neću da imenujem, naravno, pa su oni... pa su, e da, iz režije imamo čoveka koji je to i već ima blizance, pa može da... Ali oni su to rekli kako se to radi i na kraju objavili kako... To samo genetika može. E sad imam ja ovako, jednu tajnu. Kaže, Nada Macura skinula 8 kilograma. Kad rešite da smršate, evo šta morate prvo da uradite. I dole u tekstu piše, ne mogu da vam otkrijem šta ime ko je meni preporučio i kako će ja smršati. Imamo telefonsko uključenje. Glupa priča zaista. Ne, ne, interesantno. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje, ko nam se javlja? Poštovanje, na telefonu Dušan Cakić iz Leskovca. Želim da vas pozdravim i da vam kažem da vas i takako gledam. Veliki pozdrav. Pa Dušane, prvi put se javljaš. Da, ja se prvi put javljam u konkretno doktorima za Nesanicu, a gostovao sam ja nedavno na Gram televiziji. Ali zašto prvi put? Pa eto, za sve postoji prvi put, pa... Slažem se. I za javljanje u... Pa evo i Petar Mitić prvi put posle 2,5 godine. Znaš kako je svet mali. Pa da. A stvarno je svet mali... Da, evo da pomenem da sam upravo gostovao u Gram koktelu kada je i Petar bio tu. A ti si gospodin koji mi piše mailove? Naravno, da. E, svaka ti čast, bravo. I dobro je što si se javio i ja mislim da si danas dobio odgovor na... Na tvoje pitanje, ali tako? Jesam, jesam, da, zahvalio sam se i hvala vam puno ovako i javno sad. Ne, evo da, ako hoćeš možemo da razgovaramo na tu temu, ti si izuzetno talentovan momak. Tako je. Hvala puno. Izuzetno si mladi i ja da sam bio kao ti talentovan tako u tvojim godinama, ja ne bi bio doktor danas. Pa dobro, vi ste moj kolega da kažem, vi ste voditelj. Jeste, jeste, ali stvarno si talentovan, eto, trenutno je takva situacija kakva jeste, ali da te pohvalim pred svima. I gledao sam, naravno, kod mog dragog kolege Gorana Čomora. Stvarno, to ti ide nekako od ruke. Hvala puno. Baš si talentovan. Pa čekaj, šta ide od? On je voditelj, mladi. A, lepo. Mladi. Kaže, uputi nas, ne znamo. Pa evo, ja malo privatizujem to, ali nema veze. Jel imaš neko pitanje možda za moje drage kolege, evo, doktore večera? Pa ne znam, evo da pozdravim Pepi, ako se seća. Kako se seća? U emisiji, kada zapravo i on bio tu, kada smo porazgovarali nešto na temu dueta sa Megabendom i nešto što se pisalo u novinama, ali nećemo sad o tome, idemo samo na neke lepe teme. Dobro, naravno, da li imaš ti neko rešenje gde letovati ili odmarati za 50 eura? Pa, za 50 eura sad, pa negde gde bi ljudi našli povoljno mesto za to, gde god bili, najbolje besplatno mogu od Gram televiziju tokom leta. Eto, svaka ti čast. Ali, znaš šta, nebitni su dani, možemo minuta provesti negde. Je li tako? U Grčkoj, na primjer, 17 minuta, ja sam dao to rešenje. Naravno. A samo da je plaža blizu, da. Da je blizu plaža, da nemate neke velike troškove. Da, da. Znači, kao novinar, imaš neko pitanje možda za Petra koje nije dao nikakav odgovor nikada na tu temu, na primjer, na neku? Pa, pucaj, Cakiću. Pa ne znam, eto, trenutno mi ništa iskreno ne pada na pamet, ali baš ste me zatekli, ali dobro, gde, neka, evo, da napravimo jedan preseljan, gde ga možemo vidjeti za vikend ili u toku ove nedelje, gde gostuje. Dobro, ja petak znam, ali dobro. Lepo pitanje, evo izvoli Petra odgovoriti. Fino pitanje, Cakiću. Evo, jedan veliki pozdrav za tebe. Prvo da kažem da smo bili zajedno u emisiji da je Cakić jako talentovan. Jeste, Cakić. Jako talentovan i slobodan i ovako kulturan i fin i nasmijan i pozitivan. Nema devojka, znači slobodan. To ne znam. Dobro, mislim. A što se tiče gostovanja, četvrtak, jedna kafanica u Beogradu zove se Moja bivša. Moja bivša? Tako je. Moja bivša, draga. Petak privatno je sedljen u Nišu, a subota se družimo u Požarevcu u nekom klubu, ali ne znam u kom. Dobro, bitno je da se družimo. Eto, to je to. Dobro, dobro, hvala. Molim, molim. Ti nemaš problema sa kilažom, koliko ja vidim na snimcima, nemaš, je li tako? Nemam, ja sam zadovoljan svojim izgledom. Hvala Bogu. Dobro, i treba, nego eto, pričali smo da je Nada Macura 8 kilograma smršala, neće da otkrije kako, a rekla je da će otkriti. Pa, otkriće valjda. Da li misliš da treba da se vodi računa o liniji ako si javna ličnost?
Naravno, to ne kaže se za džabe prvo stas, pa tek onda glasi sam talenat koji čovek posjeduje kada se pojavljuje na javnoj sceni u bilo kom poslu i u bilo kom žanru estradnog, medijskog posla. Da. Evo ja ću sa doktorom Ačgaljevićem, pokazat ćemo malo kasnije neke vežbe za svako jutro koje možete uraditi. Malo ćemo i edukativno nastupiti u emisiji. Znači, šta uraditi čim se probudite ujutru? Pokazat ćemo posle reklamnog bloka i pesme Petra Mitića, duetske pesme sa Megabendom, kako se šta, neke određene vežbe... I kako otkloniti bol. Kako otkloniti bol u određenim delovima tela. Da. Da. Ništa, jel to bi bilo to ili kad ćemo se videti? Kad, da li ćeš doći do nas ili... Jel si nastanjen dole, živiš u Leskovcu? Iz Leskovca sam, ne živim u Nišu, ne živim u Leskovcu, u Nišu sam trenutno, a što se tiče poziva i dolaska mog u Grandu, to sve je na vama. Ja ću sa zadovoljstvom doći. Dobro, evo, možemo nešto, da dođeš jedno večer, da budeš moj gost, da malo pričamo. Naravno, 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 meni će biti izuzetna čast i zadovoljstvo, naravno, pa i kod vas da budem gost, zašto da ne? Pa isto malo da popričamo, mislim da nije uzelo do ovo Petar što mi je dao 100 eura, znaš. Da opravdamo to kao tvoj zemljak. Da. Dobro. Da. Ništa, važi. Da. Čujemo se, puno ti hvala. Šalim se, naravno. Da si živ i zdrav. Eto, samo hvala, nastavi vama. Tako kao gde si naumio, budi uporan i dobar i bit će sve u redu. Eto. Naravno, hvala vama. Da si živ i zdrav. Eto, pozdravi tvoje. Svaka, čao, Cakiću. Da. Laku noć. Petar, ti poznaješ momka, tako? Radi na nekoj... Ja sam ga upoznao u emisiji kod Čomara. Čomar uvek da tako priliku nekim novim talentima, mladim. Dao je i meni predno 10 godina dok je još bio na BN-u. Eto, vidiš kako ja, je to ja je se lepo, pojavio prve grada pre svega kod njega, eto, talenčan je. Meni je pošlo za rukom da eto, malo kasnije napravim neku kako tako karijericu. Tako dobro, da, jeste. Tako da, da Cakić je... A čekaj, pre Zvezde grada si bio kod Gogi? Pa da, to je bilo baš odavno. To je bilo, pa mislim odavno, nije odavno, ima 10 godina sigurno. I ti se posle prijaviš za Zvezde grada. Malo ćemo pričati o tome, to sa svakim moram pričati, osim sa Mačgaljevićem, što, naravno. Što? Čekaj, šta to znači sad? Pa nemoj da se sad svađamo. Šta ja ne uvijem? Ne, pa ne mogu se to da te pitati. Či će i moji 25 minuta. Halo, dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, ko nam se javlja? Poštovanje, dobro veče. Pa tetka Ljubinka. Ja, kako ti pa dobro, gde ste tetka Ljubinka, ste mi živi, zdravi, kako ste mi bre? Evo, sire, dobro sam, zlato moje, lepo moje zlato. Pa nema vas nešto, jeste mi... Evo! Evo ti bre, volim te. Viče, volim te, Pepi, Pepi. Našeg Petra da pozdravimo. Pepa. Petra Mitića. A Petra Mitića. Petra i ovog doktora, jel to doktor? Hvala. A, doktor Mačgaljević, da, čuveni doktor. Ja. Pepi, ćao. Marija te pozdravlja, Pepi. Hvala, takođe. Vam kažem da ste dobri, ali Petar je stvarno dobar. A zove se ime po mom dedi. Lepo. Petar. Potar, Harry Potar Mitić. Ne, ste po mom dedi ime Petar. I po mom. I volim to ime. I moj djela se zove Petar. Bila sam u Vranju skoro, kod jedne koleginice iz Vranja, da. Super, hvala vam puno. Kako se zove? Tako, možda Petar zna familiju tu. Ne zna. Stojmenka je jedna moja koleginica. Kako se zove? Stojmenka iz Pošte. Stojmenka? Aha. Dobro, s jednim imenom. Ne zna. Kako, ne zna? Ovdje živi u Beogradu, ona ovdje, ali je pa tamo. Pa da, to je baš često ime Stojmenka, tako da ne zna Petar. Često ime, da. Da. Dobro, ne, ove... Pa deste ste mi zdravi, samo mi to jesam, bitno. Jesam, sine, jesi ti dobro, kako znam, mama? Znam da ste ovaj bili nešto malo bolesni. Jesam, bila sam bolesna, imam psorijazu, gogo. Molim. Imam psorijazu na nogama, ne mogu da hodam, mažem sve živo. Bio liksir onaj, jel dolazi onaj Veličković tu kod vas? Dolazi. Pa ja ne znam gde da uzmem tu masiju. Evo, pomoći ćemo, tetka Ljubinka. Ajde, čekaj, pomoći će meni Goran moj. Pomoći ćemo, naravno, evo. Evo, gospodin Veličković, pa ću ja jednu kremu za vas da odvojim. Hoćete odvojiti? Hoću, kako da neću. A kada dođem, sine? Pa javit ću vam ja, tetka Ljubinka. Kad? Ostavite, ja mislim nijem vaš broj, ali ostavite u režiji broj. Hoću, ostavit ću u režiji, evo, hoće Marija da vas čuje. Ostavite vi broj, pa kad dođe gospodin Veličković, velikodušni, naš dobri Sloba, onda ćemo da odvojimo ovu kremu. Ostavit ću broj u režiji, samo Marija da vas čuje. Ajde. Kogo? Ajde, molim. Samo Marija hoće da vas čuje. Ajde. Ko da nas čuje? Ajde, puno vas te volim, mnogo te volim. Ko da nas čuje? Marija. Alo, Gogo, gde si, Gogo?
Joga! Pa gde si, Marija, što se ne javljaš ako majka ne može? Pa evo, tu sam, bre. Ti si me zaboravila, udala si se sigurno. Kako, ja te mnogo volim. E, znaš ti to? A koliko, na primjer, to u kilogramima? Mnogo do neba. Jesi se udala, nisi? Nisam se udala, nisam, još uvijek nisam. Jel još motaš ćevape one u radnji? Mota, mota. A nek dođe da znam po kremu. U hotelu, sa Nutelom ćevape? U hotelu, u hotelu. A, u hotelu, ja rekao sa Nutelom. Peti, molim, čujemo se, čujemo se. Ćao, Peti. Ćao, čao, čao. Ti samo klima ću pričati. Jesi mi dobro? Super, hvala na pitanju. Super, hvala na pitanju. Kako si ti? Kako mi je Ivanica? Ona je još bolje. Još bolje? Još bolje. Pozdravi mi je puno. Hoću, hvala. Hoću pozdravim ovog doktora, mnogo je lepo. Asim Brkan, doktor. Asim Brkan. Doktor! Molim, izvolite, recite, dobro večer. Dobro večer. Evo, popriče slobodno, možeš. Prelep čovek. Doktor je mačka. Prelep, prelep. Divno. Prelep. Jel tebi radi televizor dobro? 16.9, 100%, bre, šta ti je? Marija, jel ti radi dobro televizor? Radi mi, radi mi. Pa kao ste mi to više, bre, pa nemoj sram tebi. Ne, ja hoću tebe provako preko televizora. Jo, hvala na kontinentu. Joj, doktore! Hvala na kontinentu. E, veliki pozdrav vama, puno vas volim. I hoće mama nešto Gorane da te pita. Čekaj, Marija, Marija, hoće da pitaš doktora nešto. Pitajte me nešto, Marija. Šta vas muči? Recimo, zaboravi telefona. Ajde. Pa ne, ti pitaj doktora. Ti pitaj, ja odgovaram. A ja da pitam doktora. Ma ne, ja da pitam. Doktore, nešto me boli. A to ćemo posle da pokažemo ja i doktor kako da se upre i da prođe bol. E, tako. E, dobro. Imaćemo jedan čas jutarnjih vežbi. Eto. Da li ti, Marija, da li upražnjavaš jutarnje vežbe? Da. Šta, na primjer, radiš? Jutarnje vežbe, pa radim vežbe. Ne, ne, ali da li neke određene za vrat, za lumbalni deo, kardiovaskularni pregib. Za zadnje lože, prednje lože, primicače, distorziju koljena, mora da vodiš računa. Gorane, ne, zato što... Dobro mi postaneš pitanja, naravno da radim. Ne, mislim, ne te vežbe, nego pitam ozbiljno. Kaži mi ovaj... Pa ne, ozbiljno ti kažem, radim za vrat, radim trbušnjake, sve radim. Radiš vežbe za vrat? Da. Suvi ili ovaj običan? Obične. Dobro dušo. Nema još 12 gora, ne. Čekaj, pola sata. Dobro. Ok, hoće mama da ti kaže nešto, molim te, Za kremu, verovatno. Ja idem, da spavam, radim ujutru, tako da, Dobro dušo, budi vredna i radi vežbe. Da, evo mama, hoće se čuje. Čajte, čao. Ćao, prijatno. Doviđenja. Kažite te ljubimčice, molim. Da reži, ostavim broj telefona. Tako je. Gogo, da ostavim reži broj telefona. Ostavite, tetka Ljubinka, ja mislim da imam, ali nisam siguran. Ajde, molim te, daj da ostavim reži, ako hoće režija da upiše. Hoće, nego kako, pa da vidim. Evo, piše. Daj, molim te, sine. Kaži, režija da imamo broj telefona. Bog ti pomogao, Bog ti pomogao. Ma nemojte, taman posla jedna krema. Molim te, sine. Da ste živi i zdravi, samo... Ne mogu da hodam na nogama, ne mogu. Čuvajte se, tka Ljubinka, nema, to će biti ko rukom odnešeno. Dobro, sine. E, tako. Dobro, sine. Samo nemoj da mi se sikirate. Dobro, sine, i da dođeš nekad kod nas. I doktora, damo čerku za doktora. Da. Dobro, sine, dobro, sine. Ma da, on će da donese 20 krema za svadu. Ode da ocrljavam, re. Mi razum, mi razum. Neće da sudaje kao i ti gogo. Pa ne mogu, ja se udam, ja sam muškom. Može. Ne, da se ženi, sine. Pa ja sam jednom bio ženjen. Pa ja, i ona je se imala dečke. Dečake, momke je imala dečke. Pa jedan ili jake ili dečka? Dečka imala. I jake imala, više. Fijake, ne, dečko imao. A dečko imao fijake. Dečko imala nekog tamo. Ali ona nije volala za konja da sedi. Ona fijake, znači. Dečko imao fijake. Ja. Dobro, bitno je da ste mi ozdravili, sad mi je srce na mjestu. Ozbiljno. Ja, dobro. Čuvajte se, tetka Ljubinka. Ljubim vas puno, puno vas volim. Puno. Sve najbolje. Sve najbolje, hvala. I ostavit ću ja reži. Moja, ostavite slobodno. Da. Tetka Ljubinka moja divna. I Ćira da uzme broj. Da. Da, Tamara Dragić nas pozdravlja. Kaže, zaplešimo kao reka. Dobro. Ništa, ajde da zamolimo režiju da pogledamo, relativno rekao bih, koliko ima Petra od ovog duetske pesme sa Megabendom? Možda mjesec dana. Mjesec dana, lepa pesma. 3 do 4, 1 do 5. Evo, pogledat ćemo, poslijemo malo da prokomentarišemo. Odličan bend, Petar Mitić naravno izuzetan. Da poslijemo pesmu pa da pređemo malo na te jutarnje vežbe sa doktorom Mačgaljevićem.
Ajmo na pesmu, na reklamice. Ćemo na reklamice, evo režija neko odluči pa ćemo da ima šta će. Evo ti ga dvojnik. Vraćamo se, doktor, i za nesanicu. Nemojte mi zameriti, stvari su mi na pranju, pa eto, donji deo doktorskog odjela nemam. Da, 21. vek, navikli ste i čujete, naravno, putem društvenih mreža i putem televizijskih emisija, da je sad popularno zatezanje lica i sve popularnije kod žena orošavanje
polnog organa. Mi smo spremili za ovako jutarnje vežbe, gospodin doktor Mačgaljević će vama pokazati. To su za 0 dinara, možete kao žena da zategnete vaš polni organ i kao muškarci da malo zategnete prostatu, koristeći tradicionalne kegleove vežbe. Evo, gospodin Mačgaljević, imamo tipično ponedeljak ujutru. Evo, ona spava, je li tako? Njen polni organ je sad trenutno... Da. Njen trenutno, da, organ je onako malo više, što bi se reklo, od nekih van funkcija, s obzirom da su imali neke noćne aktivnosti, ona i njen suprug. Tako ćemo uzeti, eto, to da bude. E, krenut ćemo polako, znači ona sa tim početkom, ili tako, sa urošavanjem. Naravno, trenutno gospođa Mačgaljevićka, doktorka, ona će da nam pokaže kako. I vi se budite i šta? Znači, vi se budite iznenada. I ustajete lagano, ali nikako levom nogom, ukoliko spavate na levom boku, ne smete da dokačite, jer čakre su uglavnom te negativne na levoj nozi. Znači, morate desnom nogom prvo da pipnete. A i naravno ne ustajete na levu nogu, to je dobra druga stvar. Između ostalog. I dolazimo do te čuvene kegleove vežbe. Možete da radite sedeće, ali se ne preporučuje, bolje je da ustanete lagano, da se telo strese lako. Da, ali zar tad ne dobijemo čitav volumen tog ženskog polnog? Jeste, i sva krv se slije na to mesto gde treba. I radite sledeće. Koliko ponavljanja radimo za sve one koji... Između 10 i 160 se predviđa. Zavisi od orošavanja. Od orošavanja ili koliko želite da vam bude mlada. Aha. Znači, možete i glavom lagano, levo-desno, to vam cirkulacija vam je bolja i sva ta krv ide tamo gde treba. Znači, lagano, nemojte da silujete, jer silovanjem se ništa ne dobija. Da, može, a kako kažu specijalisti, može i da se prenese na ovaj drugi organ, je li tako? A to se ne preporučuje. Da. Sednete malo. Znači, vežbe morate malo da se, samo da kažem našim dragim gledocima, morate biti koncentrisani jako. Znači, vodite računa, ovo sve što vam gospodin doktor Mačgaljević priča, istina je zaista. Može da dođe do utrnjavanja polnog organa. Utrnjavanja, znači da. I onda 7 do 10 dana nemate nikakav osjećaj. Što nije preporučljivo. Sednete, odmorite se malo, da se krv opet stabilizuje. Koliko ponavljanja, koliko serije treba da uradimo svako jutro? 3 serije po 40 komada treptaja. Ali treptaji ne smiju da budu brzi. Znači, u 2 do 3 minuta vi bi se trebali tih 40 komada da odradite. I vi ste sigurni, evo, ponovit ćemo pokret još jednom, gospodine Mačgaljević. Znači... Zamolit ću i Petra Mitića. Petre, ako možeš, prisustvo se to. Bilo bi idealno da vi to odradite sa partnerom. Aha. Ja ovo radim već 5 godina. On radi? Ja sam utreniran. Odlično, odlično. Porošao sam se. Što možete videti, režija, molim, pustite slike. Pa da. Da, dobro. Znači, ustajete nikako levom. Ajmo svi masno da se... Ponovit ćemo još jedno. Znači, nikako levom. Ali lagano. Lagano, ustanemo. Lagano, krenete levom, kažeš, ne, nisam ja budala. Desno, tak. Tak. Ustanete, stresete se lagano. Ako vam je tu partner, uhvatite se za ruke. Jer ta energija kruži i ka njegovom polnom i kad vašem polnom severiju. Ali to je preporučljivo kao što i za muškarce, za prostatu. I šta radite? Priđete jedan drugom, lagani trepkaj. Nemoj samo, brate, da se ljubimo. Ne, to posle 12. Dobro. Dobro, zatvorite oči. A kako muškarac, da li treba pratiti svoju suprugu, kako ona radi? E, ovako bi bilo idealno. Aha. To, jel vi, cirkulacija dovodi do savršenstva. Koliko traje vas jedan sam, doktore? 3 serije po 40 komada, treptaja. Po 40 minuta? 7 dana u nedelji, onda napravite pauzu 10 dana i opet ponovno. A da li treba da koristimo posle određenog tretmana, ovog prvog, na primjer, kao što ste rekli, posle određene broja dana, kako ćemo ustanoviti da nas je orošavanje već da nismo preterali ili premladili naš polni organ? Evo ovako ćemo, sad ću da dođem kod vas. Znači, možda se desi da vi imate 80 godina, a da vaš polni organ izgleda kao da imate 20. Da dođe do zatezanja. Da biste primetili, čućete puckanje kao kožu kad cepate, krckanje, znači morate da uradite ovo. Jel se čuje nešto? Od 1 do 10, ako se čuje 5-6, kako se napinje, to je u redu. Sve preko 8, morate da prestanete. Ujedno, dobro je za polni organ, za prednje ukrštene, zadnju ložu, i primicača. Ali ima jedna zaškoljica.
Evo, izvolite mi, gospodine Petre. Evo, mogu da primitim šta ako se polni organ previše pomladi pa dođe na nivou deteta od 3-4 godine. Upravo, to ne može da se desi. Dobro, to se dešava kod penzionera, on je nekog se vraća u to prvobitno stanje. Mislim, nije to kao kod deteta. Ali mora se voditi računa. Znači, ukoliko ne čuju dobro, mora da se kupi slušni aparat da bi se čulo to zatezanje. Da. Znači, ovo je isto bitno, znači, to moramo raditi pre i nakon. Lumbalni deo, što više unutra, ovako, da uprete. Disanje najbitnije, jeste. Odlično. Odlično. Znači, dišite, javite se, da vidimo koliko doktor da... Ako imate partnera, zatvori se ovaj... I ovako, kao da stojite u živom zidu. Ali malom živom zidu. Malom živom zidu, koliko ste ti doktore mali? MŽZ, takozvani mali živi zid. I ovako, napred, jedan, upri, dva. Pa odmoriš. Dobro. Pa dihneš malo, izdahneš, pa druga noga. Jel se čuje neko zatezanje kože? Čuje se. Taman koliko treba. Tako je. Bojim se da ne orostim mnogo. Ja sam samo orosio koliko treba. Eto, videli ste, dragi moji. Ali pazi, ukoliko... Jedna zaista lagana vežba svakog jutra možete da podmladite, je li tako vaš? Vijest goreg, je li tako? Hoćeš da kažem ukoliko dođe do povrede, šta da rade? Evo da, to ćemo, evo sad šta smo to imali pripremljeno. Kaže ovako, aha, neprijatna, da, ako vam se pojavi bol u vratu, kaže, ova pojava može da bude vrlo neprijatna, problem možete da rešite kod kuće bez intervencije masera. Predstavljam vam način na koji ćete rešiti ukočenost ukoliko budete sledili ovih par koraka. Obratite pažnju, vrlo je jednostavno. Prvi korak, prstima napipajte bolno mesto na vratu i tako da koristite desnu ruku ako je bol na desnoj strani, odnosno levo ako je bol na levoj strani. Ili ukrstite levu i desnu stranu ako imate bol na obe strane. Ovako, znači ovako. Znači tako, dobro. Prstom ili prstima, u zavisnosti od površine, pritisnite bolno mesto. Ali mora da se ukrsti. Tako, evo. Bol pritom mora da bude pojačan, ali izdržljiv. Jedva, dobro. Dobro. Ako mesto ne možete dobro da dohvatite... Ne mogu. Umesto prsti upotrebite tenisku lopticu ili sličan rekvizit. Jel imamo rekvizit? Mi ćemo u ovom slučaju koristiti, naravno nemamo tenisku lopticu, mobilni telefon. Da? Evo. I on zrači ujedno. A ne, to moram ja. Evo, on sad zrači. Ali da li si zapamtio kako treba da... Jesam to, dva prsta, dobro. Dobro. I zrači mi tu bolno mesto. Glavu polako okrenite suprotno od ukočene strane, pa je nagnite i zaokrenite dijagonalno. Ovo je, kažu, vrlo, vrlo... Znači, ako me boli desno, okrenem je levo i dijagonalno od bola... Kao da želite bradom da dotaknete pazuh. Kao pazuh, koji levi ili desni, jel piše? Ne piše to. Stvarno ne piše. Znači, ako me boli desno, moram da dotaknem levi, ali moram kontra kazaljke na satu. Zadržite položaj 10 sekundi pa se... Bez vazduha. Kaže, na ovaj način napinjete ukočeni mišić, a pritiskom ćete ga postepeno opustiti. Postupak ponovite 10 puta za redom. Ništa lakše. Eto, ništa lakše. Ovo sam isto našao u nekim dnevnim novinama. Uradi sam. Da, čisto da, eto, pokušate koliko oni to lepo objasne. Ljudi, šta treba da radite, vrlo jednostavno. Jel si razumeo nešto od ovog, molim? Sve se razume, moramo to iskopiramo pa da podelimo svima ovdje. Ali nikako uveče da se radi ova vežba, pošto moraš da gurneš glavu ispod pazuha. Aha, ili eventualno posle kupanja. Da, ali vidiš ti kako je to, kao vrlo lagana vežba kako da otklonite bol na vašem. Da. Eto, ali ovo ozbiljno pričamo pa smo demonstrirali kako to treba da izgleda. Eto. Ništa lakše. Petre, kako se ti inače relaksiraš? Ili ideš možda, da ne ideš možda na ledine, na bazen možda? Naravno. Ne, ozbiljno te pitam, ideš da plivaš? Zato što znam da ima na ledinama super bazen. Ne znam kako ti to znaš. Hollywood. Verovatno si vidio neke stičke na Instagramu. Imao sam prilike da budem u onoj fazi kad to nije bilo izgrađeno. Da. I da je najbolji u Evropi. Baš tako. Da skoro nismo imali akvapark u Beogradu. Ja sam to u jednoj emisiji doktora najavljivao, već kad mi je bio Milan Mitrović. Mi se su pričali o tome i pričali smo... I Milanče tamo je redovno gost. Da. I svi su mi ishvalili, evo ja nisam imao prilike još da dođem, kod našeg dragog Milinka. Tako, jedan veliki pozdrav za Milinka, našeg prijatelja i tvog i mog. Tako je. Ovo je ostavljena na televizije, jako ozbiljan kompleks je u pitanju. Sada se pravi i taj neki, da kažem, to jest ti neki spoljni bazeni, sve će ukupno biti možda 11, 12 i više bazena, stvarno je priča preozbiljna.
jedan, evo da kažem tako, savjet svima koji žive u Beogradu i u okolini, da je to skoro otvoreno. Ne, najveći i najlepši kompleks, eto, to sam ja ono što sam čuo, nisam išao da vidim. Ja sad ne mogu da nabrajem, imamo toliko zanimljivih stvari unutra i neki podzemni bazeni, džakuzi i spoljašnji i unutrašnji. Možemo otići pa svi masovno raditi vežbe kod njega. Nekako je lakše uz... Evo, ja se slažem da napravimo neki prilog da odemo tamo. Evo, ja ću da pozovem moje drage doktore, kao što je Petar Mitić, pa Sloba Đurković ide tamo, zato je on onako lep. Sloba Đurkić, pa moj dobri Milan Mitrović. Na otvaranju kompleksa smo radili, to je svaka parka zajedno, to je družili smo. Eto, vidiš da nisam pogrešio, pa će doktor Svekić da ode zajedno sa njima, napravit ćemo jedan prilog, kako smo se lepo proveli. Ima tamo tobogana. Ima tobogana. Veliki, fenomenalno. Ali poznajući ljudi koji su kročili u Hollywood, znaju da je to sve vrhunski, počev od, da ne pričam o veseljima, kakva su slavlja, koliko je to sve kvalitetno i dobro. Baš tako. Tako, sve pohvale za profesionalizam i za Milinka Gazdu, koji je pozdrav za šefove, konobare. Eto, sve ih ja pozdravljam. Eto, setili smo se njega da spomenemo, eto. Nije što su naši, ali su najzbiljni. Nije što su naši, ali su dobri. Tako. Petre, šta si, ono, počeli smo da pričamo pre nego što smo išli na reklame, ove divne vežbe za orošavanje, je li tako? Ti si, znači, pre toga, gde si ti radio pre Zvezda Granda? Ti se bavio, je li tako, muzikom i pre toga? Jes. Ja sam počeo muzikom, sam još kao mali. A kako si došao do Čomora, to mi nije jasno. Do Čomora, pa, ne mogu sad setim, da, to su bili neki momci... Je to mladi talent, isto ono, godinama što ima neki? Ne, to su neki momci bili... sa nekom fakulteta i to tačnije sa veterinarskom, pošto moj borazer inače je studirao to vreme, sad je, hvala Bogu, završio i radi kao doktor veterine, kao doktor stoka. Dobro, pa dobro, lepo je, human je to posao. Tako se kaže. I u suštini stvari neki njegovi prijatelji tamo iz tih nekih zajednica studentskih su me spojili sa njim, čuli me momci, kažu, ti si mali talentovan, hajde, kaže, da probamo da nešto uradimo s tobom, to je za te malo čuje ta šira javnost. Ja se tad nisam bio prijavio i onda su me spojili sa njim i tad je Goran u toj emisiji imao neku rubriku za mlade talente i ja se pojavih. Dobro, ja znam da si ti bio, mislim, bio si relativno popularan, znali su te ljudi koji su obilazili klubove pre Zvezda Grana. A posle toga, posle Čomora sam krenuo da radim te neke, što se kaže, klubove beogradske i tu su mi jako lepo prihvatili, hvala Bogu. Znači, bilo je pitanje, ja se sjećam toga, imam neke baš dobre prijateljice koje su dolazile stalno na tvoje nastupe, kasnije su se pratile kroz takmičenje, oni su pričali, jo, ima jedan super dečko tu, peva po splavovima, znaš, stvarno su te mnogo ljudi hvalili, ja nisam znao, i onda si se prijavio na takmičenje Zvezda Granda i eto, onda se sve već zna. I eto me kod tebe u doktorima završiti. Ali vidiš, da, eto, nikad nisi znao gde ćeš završiti, vidiš kako doktora se čakaju. Ja završim kod tebe. Kaži mi, dobro, imao si veliku sreću, ali i veliko opterećenje da posle onako hita. Baš tako. Mislim da si ono, niko do sada nije imao takvu pesmu kao ti. Hvala ti na tome. Ne, stvarno nije. A ti me ishvali, kola sam te platio. Ne, mega hit je stvarno. Jeste, a pogotovo što si u tome i ti učestvovao, tako? Dobro, da, radili smo zajedno spot, da. Da, zajedno smo radili spot, šljiva. I tvoja ekipa. I onda si, ne znam, da li si imao opterećenje tog velikog hita, pa nisi snimao što? Pa ne, nego su, znaš kako, meni su malo i drugi ljudi pravili pritisak u fazonu, ej, pa vidi sad kako ćeš, šta ćeš. Ja sam bio u nekom fazonu, nema potrebe za nekim opterećenjem, još uvijek sam mlad, snimam, pa šta bude, bude, u suštini stvari. Dobro, jeste, upravo. I hvala Bogu, karijera ide nekim takim tokom. Pa dobro, znaš šta, moja jedina zamerka je što si mnogo skroman, znaš. I onda te malo imate po emisijama, malo ljudi, ali možda i dobro da se užele malo. U suštini stvari nisam željan toliko od toga... Nisi, da, ti si, ko peđe medenica. Tih medija i tih nekih kamera, što je možda i loša stvar, ali meni nije loš ovako. Pa dobro, naravno, mislim, ljudi te vole pa te traže, znaš. I kao, eto, pade mi peđe medenica na pamet, on stvarno njega, on kaže, ma nemoj meni to pusti. Dobro, njega baš nema, ali Pek isto u zadnje vreme napravio baš dobru karijerku. Tu si i ti isto s njim. Hvala ti. Ništa, krajnje vreme da idemo na ponosni hit, pa se vraćamo ono što ste tražili, pisali putem maila, doktore, molim te, ispuni nam želju, pusti nam ponosni hit. Pa ajde da pogledamo ponosni hit doktora Zanesanicu i njegove ekipe, pa se vraćamo, pričamo još malo ozbiljno sa Petrom Mitićem i da vidimo da li ćemo još neke vežbe. Ljudi, javite se 404500, pitajte kako, da li da vam damo neki savjet za još neke vežbe za orošavanje možda čela vašeg. Ajmo!
zaokladu, dva kilometra vezani po čilu i nigde nije ogrevo okolo. Jeste vozio, da ne kažem šta. Sviće zora u subotu. Kočenje mi je zaista fenomenalno. Šta ti kažeš, Koko, Koko? Dobro. Mrđgaljević, doktore, pojava nove planete, deveta planeta. Šta da, možemo reći? Da, posle 8. došla i deveta, pa su ukinuli devetu, pa je opet bilo 8, sad su opet vratili na devet. A šta se dešava? Da li se ta, ona javlja pa se ne javlja ili kako je? Šta se dešava? Pa ona je bila skrivena. Ona je ta neka patuljak planeta, u stvari nije patuljak, nego je mnogo veća nego Zemlja i mnogo teža nego Zemlja, ali uglavnom oni sve to rade da bi ovaj narod zaludili. Ti sad uopšte ti ne važe ovi horoskopski znaci. E, kako da, kako pa kad ne, dođemo do toga? Pa ne, to sve pada u vodu. Sad ovih dana treba da se izbaca novi horoskopski znaci. Ono što si bio riba ne znači da si riba, vaga, devica. A šta, kako šta ćemo... Pa puj pike ne važe, sve iz početka. Ne, šta ćemo biti onda? Pa bit ćeš, to će proračuno da ti kažu šta će da bude. Da, ali ja imam neke priče da će izbaciti neke znakove, ubaciti rakuna, na primjer. Od 7. aprila do 7. maja rakun će. Ja, najvjerojatno će ne biti rakun, da. Ajkula. E, to se sada polemiše, Rusija je dala veto na to, oni ne žele rakun, nego beli medved. Beli medved? Da, sad ćemo vidjeti šta će biti. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Halo, dobro veče. Halo, Šeki, Duki je ovde. Ao, Duki, evo, jesam ti ispunio želju. Pa eto, mislim, Banetan je hit i ovaj... Jesi, Šeki. Samo malo da pojačamo, ne čujem te, Duki. Da. E, kaži sad. Kažem, Planetarni hit rekao, stvarno je pesma ovaj, i te vežbe što ste parabirali, stvarno je bilo... A smo napunili autobus, šta kažeš? Ba, da, ti si ono u krupnom planu.
Duki, šta se radi kod tebe? Da li si video ove vežbe za orošavanje? Pa to ti kažem već. Dobre su, ono, baš su eksplozivne i jako su seksipilne. Da, pogotovo ako si, mislim, dobro, ti si mlad dečko, ja sam stariji, pa ovo za prostatu već mi mnogo znači. Pa nije mi prostata bila dostupna, ne znam. Ne, pa mislim, znam, nego ja kažem u svoje ime. Pa možeš slobodno. Šta ima novo kod tebe? Došlo proleće? Pa da, proleće. Nisam sam rekao da ne smaram neku i onda rekao, ajde malo da posle onih nastupa, ali ja to nisam odavljao, posle ovog hita, da se javim i da, mislim, ne znam, pepi se Juga. Da li neku pesmu Stani se stoče se posebno voli da... Nisam te čuo, stvarno. Ja sam ga čuo. Šta kažeš? Stani se stoče ti da neku pesmu posebno voli da peva. Petre, šta je rekao čovjek? Pa ništa ti sad odgovorio. Pita Zuki, koju pesmu i da li neko posebno volim da pevamo Staniša Stošića? Ste lepo razumili, jesi? Bravo. Ima Staniša mnogo lepih pesama. Pa ne znam, jedna od najlepših je možda zbog tebe, Momo i Momo. Još sam je pevao tako i činio. Jesi. To je Duki. Dobro, hvala. A za Mažganeviće, koju bi vežbu disanja pokazao da kad nam smeta dim od trave, mislim ovo. Dim od čega? Od trave, mislim, od poljske trave. Od? Od poljske trave. A, od poljske trave, dim, vežbe disanja si rekao. Da, mora da je sveže pokušano. Duboko ili... Plitko na nos i 5 sekundi se zadrži, vazduh i ispusti se na usta. Dobro je ta, to je ta vežba. A da li i tad može da se orosi jedan procenat? Može, da. Čak i bolje i više uz tu sveže pokušanu travu. Aha, aha. Pa da, uvek alternativna medicina malo pomogne više, da. Slažem se, upoljuje, što bi rekli, stara kineska poslovica... Ko umije njemu dvije. Da, i u polju naći labuda teško je. To Kinezi znaju da... Bitno je da taj busen trave možete da stavite i na to mesto koje hoćete da podmolite. Da se protrlja i nek stoji tu 5 do 10 minuta. Duki, kaži mi, ili imaš ti neki alternativni lek za nešto, za neki, ne znam, udarac ili tako, šta se stavi, koja trava, bokvica ili šta? Pa znam, recimo, žigalovak je dobar kad se neki trn kad se nabodeš ili kad žigalovak i onda motaš prst i on ti izvuče detalj, pojma ne. Ja ništa ne razumijem njega. Kažem, žigalovak, to je list trave, žigalovak. Dobro. I onda se stavi, onda se preko njega stavi gaz i onda ti izvuče taj, to je melim u stvari taj. I recimo, čuvar kuće staviš u uvo. E, dobro, to znam, to ja koristim sad, pošto imam neki problema sa ušima, da. Ako te uši ne promaju, ono... Samo mi je Ana donela kineske u neku čuvar kuću i onda ništa. A ne znaš kineski, pa ne pomoš. To je jedina čuvar kuća koja nema vodu u sebi. Ona je bezvodna čuvar kuća i ona možda služi onako da nanižete i da napravite ogrlicu. Jako je zanimljivo. Nema vode unutra, jedina čuvar kuća koja nema vodu. Tu sam ja dobio. Dobro? Dobro. Ništa sveće ove da... A bokvica? Šta kažu za bokvicu? Ona kaže isto na ranu treba staviti. E, znaš šta je bokvica? Da, znam, ove. Čitao sam Mario Treven dosta ima tu njih dosta recepta. Ne mogu sam sve da se prisetim. Aha. Dobro. E, znaš ono da staviš kupus kad te nešto boli? Isto da kupus izvuče? Kupus je dobro, da. Melem za... Ali ovaj god ne bio loš, tako da ništa ne znovo idu radiš. Nema efekta. Nema efekta. Dobro, Duki, hvala ti. Imaš neku želju, ti ispunimo. Pa eto, neku pesmu, recimo, ima jedan kostom, neku, možda Nemanja Stevanovića, ne zaboravi da čujem sreće. Od Nemanje Stevanovića? Da. Koju pesmu? Ne zaboravi. Ne zaboravi. Mislim da se ne zove, se zove tako? Nova pesma njegova, ne zaboravi. Dobro, evo, pustit ćemo to za tebe. Ajde da si živ i zdrav, moj doktor Nemanja Stevanović. Danas ste imali prilike da vidite Nemanju kod moje drage Vesne Milanović. Imate priliku da ga vidite i nakon doktora za nesanicu od 13 časova posle ponoći. Vesna Milanović, halo, halo, ujutru isto od 10 do 12. Od 13 časova posle ponoći? Da. Da. Dobro, Petre, smo stali. Imaš ti neki narodni lek, stvarno? Narodnjački lek. Mislim, ja sam čuo za bokvicu. Eto, čuo se čuvar kuća, osim ako nije suva kao moja. A šta kažu, rakija leči sve. Ali stvarno... Jeli, kaži mi ono isto za temperaturu, isto... Rakija. Rakija. Jedna masaža, fina rakijicu.
na golo telo obavezno nikako da se masirate u bučenje. Nikako da masiraš se u jakni, pa, u rakijove, tako. Da, posto, to bi bilo glupo. Ili u pidžami na njegovo. Da, da, da. Na golo telo, ali isključivo golo telo. I sirčane, sirčane, telo, pa, sirčane čarape. Pa, obavezno. Za skidanje temperature. I ono brašno, ima i to. I ono brašno, nešto brašno pa staviš na noge. Kukuruzno brašno. E, to, to. E, bravo, može. U sirća, tako baš. Ne možeš sad mešati, to su dva recepta. A rakija ti ujedno služi kao dezinfekcija. Rakiju namazati temperaturu. Na dobro. Rakiju, a. Namazati na, ukoliko imate temperaturu. A do, malo cugneš. Sirćane čarape, to sam ja probao, to radi. Malo cugneš, malo. Znači, umočite čarape u sirće i ovaj, navučete čarape i nema temperaturu. Da, možeš. Sirćane čarape se zove to. Da zapišemo, da zapišemo. Sada, obavezno, ja sam to sve probao. Ovo sa kukuruzom nisam probao, je, mislim, znam ono ujutru da pojedem kačamak, ovo drugo ne znam. Nisam stavljao noge u kačamak. U sirćetni kačamak, ne. Ne, neko je probao, pa eto jede kačamak, pa misli da je to za temperaturu, no, ali dobro. Idemo, Nemanja Stevanović, pesma Ne zaboravi, a, moj dragi doktor, i ispunjamo želju našem dragom gledaocu Dukiju. Aj. Ajmo, Dukara. Sjećaš li se kako sam te nekad voleo? Sjećaš li se zbog tebe sam i bez krila leteo? Volela si pa prestala, prevarila i nestala. Moja tuga ima krila, naći će te ma gde bila, ne zaboravi, ne zaboravi. Volela si pa prestala, prevarila i nestala. Moja tuga ima krila, naći će te ma gde bila, ne zaboravi, ne zaboravi. Naših snova što smo sanjali. Sećaš li se svih planova, a mnogo smo imali. Volela si pa prestala, prevarila i nestala. Moja tuga ima krila, naći će te ma gde bila, ne zaboravi, ne zaboravi. Volela si pa prestala, prevarila i nestala. Moja tuga ima krila, naći će te ma gde bila, ne zaboravi, ne zaboravi. Ne zaboravi, ne zaboravi.
Da, eto, zapali čovjek u parket, čovječ. Vidiš ti ovo? Ne zaboravi, nije čudo, viš kako vatra. Znaš, nije to tek tako. A neko je to hoblovo, pa postavljao, pa lakirao. Ja ne znam, Nemanja, crni izgore čovjek u parket. Ali dobro, nema veze. Odličan je spot i dobra pesma. Odlično. Ispunili smo želju našem Dukiju, dobro. Stalni gledalac, da li... Aha, 40 40 500 011, televizija Grand Skype. Ajmo da se javimo malo da vidimo šta se dešava. Ništa, pričali smo o, o čemu nismo pričali. Stali smo tu kod planeta. Ma to je sad diskutabilno. Da, evo, ti reče da će biti medved, kako si rekao? Ne, neko od vas treba će biti medved. Ja sam predložio Rusi su. Ja sam rekao rakun je od aprila, 7. aprila do 7. maja rakun. Ali ne daju Rusi. Ne daju Rusi, zbog rakuna su oni u stvari napravili problem. Da. A Šveki, ja sam predložio Ajkulu i Drakulu. A, da, Ajkula, Drakula. Pa ne znam stvarno šta će tu biti. Jer ti si nekada imao i 13. horoskopski znak koji je bio zmijodržač, pa su ga izbacili. Da dobro, to je više po kineskom nekom horoskopu, tako? Zmijodrž. Da. Da, oni su to, ba Kinezi, oni uvijek imaju nešto divča. I sada vidiš, niko nema svoj znak. I što bi rekao, dragi Domić, Aždrajl. Aždraja. Aždrajl. Aždrajl. A to je dral. Ždral. Je to, pa to je nešto zmijenio ždrala i ovoga i aždaje. Stvarno? Pa to, to ima u Mačvi, sigurno, negdje u Šapcu. 100%. Da, pa to je iz Ranja tamo. Otud. To kad se popije malo više, imaš ovoga Aždrajla. Aždrajla zove, da. Da. Mi smo ga vidjeli kad smo se vraćali ovaj... Sa proslave. Sa proslave, sa 18. rođena. Sa 18. rođena, ja sam vidio Aždrajla. Da. Da. Negde, ne znam ni ja. Ja sam došao taksi kući. Gde su mi bila kola? Dobro, nema veze. Da, i... Ali kako sad ako sam ja bio, na primjer, devica ceo život? Pa više nisi. Šta sam sad? Možda budeš beli medved, možda budeš rakun. Stonoga. Sad tu mnoge zemlje apliciraju za svoje znake, kao što ti je bilo nekad glasanje za onu bre Monopol igru. Aha. Da se ubaci Knez Mihajlova i to je tako, sad svako aplicira, pa glasanje na internet. www.hoćumojznak.com. Da, ali vidiš, Rusi su jaki, oni ako bude Medvedov, na primjer, ti ćeš morati da usvojiš to. Da budeš Medvedov, pa, od 7. avgusta do 7. septembra. Pa. Da. Dobro. Petre, rekoh ja, nije te bilo dugo. Jeste. Jel' tako? Pa ovaj, evo, sad si, ovaj, imaš pesmu sa Megabendom, meni tako se jako dopala, stvarno. Hvala ti. Super je pesmica, oni su isto ekstra. Ali, ovaj, i posljednji put si, jel' tako, bio na festivalu? Tako je, bio sam na festivalu Grandovom i jako sam lepo prošao. Kako si zadovoljio? I lepo sam se plasirao. Ovaj, kako si završio na kraju? Mislim, to je već treba, spremamo novi, jel' tako? Da. Ma bilo je dobro, u suštini stvari, ovaj, meni je bitno da je pesmica lepa i lepa je pesmica. Jeste, da. Čućemo je, evo, nije, sad. Nije što je moja stvarno lepa. Nije što je tvoja lepa. Jedna lepa priča, jedna lepa blada, to su isto radili Blizanci. Eto, to smo snimali za taj festival, lepo je to prošlo. Ivana je napravila veliki uspjeh. Jeste, jeste. Mislim, po meni, ona je ja napravila sam razliku. Hvalio, da, da mi je najlepša pesma bila na festivalu. Jeste, jeste, to sam mi rekao i tada. Ovaj, ali kažem ti, pa sam napravio malo pauzu i onda su me to, da kažem, našli. Znamo se mi dugo, nego su došli na ideju momci iz Megabenda i jedna devojka ima. Ovaj, da snimimo tu duetsku pesmicu koju je radio Rađen i Braja. Jedna fina rumbica, vuče onako malo na grčku. Da, super je pesma, ja mislim da... I tako. Volim da je čujem. Pa ništa, onda ćemo da idemo da se podsjetimo malo kako je Petar šta je uradio. Da se vratimo do festivala. Da se vratimo malo godinu dana unazad, tako godinu i nešto. Jer ne mogu se setiti više ni... Evo, realno. Koliko ima, Petre, kako je prošlo? Pa ima godinu dana. Godinu dana. Eto, spremaju se nove pesme za novi festival koji ne znamo tačno kada će biti, ali bit će sigurno. Da se podsjetimo kako je Petar Mitić, šta je on to nama otpeo za Grand Festival. I odsvirao. I odsvirao, je li tako? Lepa jedna pesmica, fina, slatka, da se podsjetimo, pa se vraćamo u studio da vidimo ko nam se to javlja. Ajde. Se čula, da li to opet kiša počinje, il me ponovo kroz suze ona
proklinje, davno sam ja zakopao ljubavi naše stare snove, a ipak me kad prokapne jedan poziv sad na duše pozove. Nijedan nisam sreću našao, nijedan nisam dom sagradio, nijedan mi nije sve u životu potaman, aman. Nijedan nisam druge voleo, nijedan nisam je preboleo, nijedan nemam sve što je srce sanjalo. Zaborava nema, duša nauči da uspava stare rane i da živi s tim. Sebi sam sve oprostio, u miru brojim dane ove, a ipak me kad prokapne jedan poziv sad na duše pozove. Nijedan nisam sreću našao, nijedan nisam dom sagradio, nijedan mi nije sve u životu potaman, aman. Nijedan nisam druge voleo, nijedan nisam je preboleo, stvarno mi je super pesma. Ništa hvala. Se promenio, nisi vidio koliko prošlo godinu dana. Pa da. A imamo telefonsko uključenje, pa malo da popričamo o ovoj pesmi Petra Mitića sa festivala. Halo, dobroveče, ko nam se javlja? Dobroveče. Poštovanje veliko. I vama, poštovanje velika, doktore. Ko nam se javlja? Da nije to Niš možda? Jeste, to je Niš. Pa. Branka je. Branka, pa šta radiš? To te nema, Brankice. Pa tu sam, ali jednog utorka mi isprovocirali tamo. Htjela sam da se javim, da malo pomognem, da pripomognem jer su nešto bili kritični. Pa nisam uspela da dobijem vezu, pa onda kasnije vidim da se javljaju neki ljudi koji su tako zanimljivi. Pa a ko ti je, ko te dirao, Branka? Ne, ko, te iznervirao neko ili šta? Neki gledalci su me tako... A, ma dobro, nemoj da se nerviraš, šta te briga. Da, pa dobro, nije to neka... Pa ja znam da me ti voliš, pa ako me je neko dirao možda, znaš. Pa zato sam želela da se pa kome je to dirao, molim te? Pa ne znam, neka žena koja je tu malo napala, pa je onda bije... A, pusti, pa žene, šta ćeš, ne možete bijeti oko... Pa žene su takve bezobrazne. Branka, šta si radila? Gledala si Nikad nije kasno pa te nema ili... Ne, nisam gledala Nikad nije kasno, imala sam goste i nisam mogla, televizor je bio uključen, ali nisam mogla da pratim. Tek od ove emisije, Ne zaboravi, sam počela da, Aha, da dobro, vas poslušam i čujem nešto, nisam u toku kakve to promene sad u horoskopu. A, pa da, eto, da, menja se sve živo. Sve se menja. Kaži mi, kako si ti sa ovim prolećem, lepo je vreme? Pa lepo je vreme, jedno, dva dana sam bila bolesna, nije mi nešto mnogo prijalo. Nisam bolesna, ali mi nije prijala ta nagla promjena, valjda. Pa dobro, ne prija, da, da. Ja sam se jedva rehabilitovala. Da, pa se nisam osjećala najbolje, inače sam ovako dobro i za živo čudo, svi oko mene su neki virus, Ali ti si mi
Super. Ja se još uvijek držim. Odlično, odlično. Ali nikad nije kasno. Nikad nije kasno, da. Da i mene stigne, da. Dobro. Jel imaš neko pitanje možda za moje drage goste? Goste želim da pozdravim. Ova pesmica je divna od Petra Mitića. Jel da? Mi se dopala. Jeste. Ali vrlo retko mogu da je čujem. Ne znam razlog. Isto tako mi se dopala i od Dragije Tomića, ono njegovo Tražim ili Tražim, da ne znam tačno kako se zove, isto za tog festivala koje takođe retko može da se čuje. Da. Evo, zamolit ćemo režiju dok mi pričamo da ti ispune želju pa da nađu tu pesmu. A, pa ako im nije problem. Evo, ajde, naći će. I da se svi pozdravi gostima, divni su, lepo hvala, peveju. Hvala, hvala. Ali je doktor najbolji, nemojte da mi zamerite. Doktor je najdivniji. Doktor je čudo. Leči, eto, čula sam sirće, rakije, šta. Eto, sve znam, da. Kaži mi, jel imaš ti evo, veliki pozdrav za našeg dragog Filipa Mitrovića, izuzetan jedan momak, stvarno, dobar dečko, omiljen kod mene, gost. Evo, Filipe, pozdravljamo te svi. Izvini što sam te prekinuo, jel imaš ti neki lek, eto iz Niša, neki narodski za nešto, skidanje neke temperature ili oticanje krajnika ili... Bolovi u stomaku. Za bolu u stomaku. Pa, ne, neki, daj nam neki alternativni lek, nešto. Neku alternativu. Tako je, pa, da, eto, samo se bavim alternativom. Znam za temperaturu, pored toga, pored te rakije i tog sirćeta, čarapio sirćeta, može i belanac kad se lepo se umuti, onda se ubaci u čarapu, pa se čarapa obuje. Lanac se ubaci u čarapu. Belanac. Aha, belanac. Zimski belanac. Dobro, belanac. Znači belanac u čarapu. I onda se obuje čarapa. I kad se to osuši, trebala bi temperatura do tada da iščezne. Eto, Dušo, hvala ti puno za ovaj recept, nisam čuo za ovo. I ja. Da. Znači, beli lanac ubacite u čarapu. Belanac, evo. Ne, ja sam znao za sirćane čarape i za ovaj kukuruz. Ovo je belanac i pogodan je za detu, zato što alkohol može da imiritira kožu, sirće takođe, a ovo je nešto što je tako praktično. Eto, puno ti hvala za ovo. Zato sam rekla recept, da bi to oni koji slušaju pa da znaju za dečicu. Tako je, pošto mi u Grandu, Bogu hvala, eto, dočeka smo nekoliko dece. Eto, imate i dečice, da. Imamo dečice, nek su živi i zdravi. Svako malo neko, eto, dobije neko dete i super nam je, baš se lepo. Svi smo radosni, veselimo se i Bogu hvala, tako će i nastaviti. A evo, jedan savjet, evo. Da, ali da stomak čaj od nane, to je uvek dobro. Da. Evo, Sloba Đurković, da, ako je čuo, eto, Sloba je friški tata, Milan Mitrović i tako, to su sve moji dragi doktori, pa eto, belance u čarapicu i to je to. Kako ne iscuri to belance? Ne znam kako, da, kako ne iscuri to belance? Pa ne iscuri zato što se lepo umuti. Aha, lepo se... To je onako penasto kao za tortu, kao za... Aha, tako. Aha. E, i tako se stavi u čarapicu, onda se obuje. Dobro, je li bitno da bude na tabanu ili može i gore da bude? Na tabanu. A, na tabanu. Znači, onako kao paštetu namazati. Da, da. Kao pašteta. Prvi put čujem, puno ti hvala. Evo, možda postaviš pitanje. Znaš kako je nastalo ime pašteta? Kako? Nije valjda da doktore to ne znaš. Pa neko rekao pašteta, bre, nemamo šta da jedemo, kaže pašteta. Kaže, kad su ljudi odvajali od mesa ono što ne valja. I onda su govorili, pašteta da se ovo baci, E, pa da. I tako je nastala pašteta od svega toga što je trebalo da se baci. Da. Dobro, hvala ti puno. Dušo, ali imaš neke pitanje za Petra? Za Petra? Pa ne znam šta bi mogla da ga pitam. Uglavnom tu na Grand Newsu čujem tako po neku novost, za sve njih. Pitaj slobodno. Ajde mi kažete sva trojica u kom ste horoskopskom znaku da vidim šta će biti. Ja ne znam u ovom novom gde šta ću biti. Po novom ili starom? Po starom. Starom, dobro. Petre, šta si ti? Ja sam škorpija. Škorpija. A potnak? Možda ćeš biti rakun. Verujte mi da ne znam. Ne znam šta sam poznak. Dobro. Doktore, Mačgaljević. Škorpija. Bik. Bik. Poznak lav. Poznak lav. A ja znam, ja sam vama to rekao davno šta sam. Po kinesku? Ne, ne znam. Ja sam rak, poznak strelac. Poznak strelac, divna kombinacija.
A što se tiče ovog, mnogo je jak ovaj Dikla, zato sam rekla... Pa jak, vidiš koliko je čovjek. Mnogo je jaka ličnost, mislim... Vidi se i po njemu da je jak čovjek. Jeste, 205 bre, duga plava kosa. Jaka ličnost i dobar, moj doktor. Vrlo jaka ličnost. Ali ne znam kako je blesav kad to nema u njegovom karakteru. Ima malo lav, lav je blesav. Lav blesav. On je blesav. On zna i da se ošiša. Ume. I po cijel dan leškari kulir. Da, a Petar je ovaj, onda strava za žene. Kako nije? To struja, 100%. Karakteristične po tome. Pa to je lepo. Ti sve žene vole. Petar, jer imaš takvo iskustvo? Pa imam. Pa mogu da ga vole kako hoće, kao da on ima njegovu imenu. Da bude iskren. Hvala Bogu, vole me žene. Da, a naš doktor je, kao što sam i rekla i ranije, inteligentan, osjećiv i vrlo pametan i vrlo... Ali za žene ništa. Tako. A, za žene? Pa ne, doktor, ja mislim da za žene vole, vole tako... romantične muškarce. Ma nisam ja romantičan, što je najgore. Ajde da se menjamo, da se zajedimo. Ja stvarno nisam romantičan. Mene to smara. Pa tu mi je, to mi je verovatno u strelcu, znaš. Mene to smara. Majke mi moje, ja ne mogu budem na jednom mestu. Mene to sve nešto. Ali da sam, me žene vole, vole. Pa dobro, ne mislim na to, mislim na tu neku možda lošu reč upotrebila, ne romantičan. Mislila sam da možeš da mnogo lepo osjetiš kakvi su ljudi oko tebe i da ih prepoznaš i da... A to jeste. Jer jeste. Jeste, da. Da prepoznaš ljude i da se ponašaš prema njima baš onako kako misliš da treba. E, da. Nepogrešivo. Hvala ti lepo. Jeste, ja volim da pričam ono što ljudi žele da čuju. To mi kažu da mi je dobra karakteristika. Pa dobro, ne, ja ne mislim da pričaš ono što ljudi žele da čuju, ja mislim da pričaš ono što misliš o tim ljudima. Pa možda dobiš i nešto što žele da čuju. Ne, moje veliko bogatstvo je... Moje veliko bogatstvo je što stvarno sam okružen sa divnim ljudima i stvarno imam dosta dobrih ovako prijatelja pravih. Da li zato što si ti mnogo dobar čovjek? Pa jesam, ja Petra strašno volim. Iskreno deliš tu ljubav, nije poliranje. Ništa ja ne lažem, nemam ja vremena da lažem. Da. Nemam vremena, imam 48 godina, ne lažem više. Nemam vremena da lažem. Puno ti hvala što si javila, znaš da obožavam kad te čujem. Da, i ja da se javim, ali ja kao dajde da ne budem dosadna. I nemoj da te nema, molim te, javi se uvek, svakog ponedjeljka. Javit ću se, mnogo pozdrava. Svoj trojici, pozdrav reži i ostalima, pa se čujemo. Puno ti hvala, pripremili smo pesmu za tebe, ali idemo na drugo telefonsko ime koje... Jel imamo telefonski poziv? Aha, evo samo da proverimo, samo trenutak. Pa ne može to tako! Pa ne može, dobro. Eto, Branka, puno je pozdravljamo, stvarno, divno. Hvala je puno. Pa da, ona, znaš, vidiš. Jako fino, gospođe. Fenomen, imamo telefonsko uključenje. Halo, dobroveče. Doktore! Poštovanje, ko je to? Poštovanje, Miša iz Novog Sada, Miša. Kaži mi, molim te, ne možete dobiti kao State Department, Bog te vidio. Nije valjda, da nemo, kako ne možete? Pa nema, niko nam se ne javlja. Ne možete, bave se raspričaju, evo ovaj iz Niša, u pizu se vam priča pola sata, čoveče. Pa dobro, pa nema, a vi, jeste, kog ste čekali? Pa čekam pola sata, brate. Pa dobro, oko 30 minuta. Vidio, tebi, brat tvoj, kaže, tebe mi svi volimo, i muške i ženske. Pa lepo, ja volim vas, znate si. E, tako je. Ja bih volio da ti malo dođeš u Novi Sad, jer ove Mađarice, da ti kažem, čeznu za tobom. Stvarno? A znaš kakvi su mađarski letići? Moraš malo doći ovamo da malo... Pa hvala Bogu, malo da pomešamo tu krvom. Ozo sep, ezo zjoz. A? Da bude ezo zjoz, ozo sep. Malo da dođeš malo ovamo kod nas, da ti kažem... Žene te vole, jer slušam i te priče i ovamo i onamo. Ma ko me voli, to vas lažu. Ne. Pa i mi da ti kažem, mi i ovi muškarci koji smo normalni. I mi se volimo muškarci. Pa dobro, to je 21. vek, stada. Samo da je ljubav u pitanju. Slušajte, ja tebi kažem, ja neću dugo pričati. Recite slobodno. Doktore. Molim. Prvo da pozdravim našeg pecu i ovog doktora, ne znam njega. Mačgaljević, stručnjak za sva pitanja. Dobro, nema problema. Malog Mitića volim zato što je, to je tako jedno dete, malo njih koje je normalno, onako, baš prirodno dete, evo to. Fin dečko, je li tako? To je, da. To je njegova veličina i nemoj se ti, dete moje, ništa uznositi, da ovo ono,
pevaj ti uveseljaj nas, a pusti budale nek se uveličavaju, pusti to. Yes, hvala ti, budi normalan takav kako jesi, tvoja Ivanica, drži se toga. Yes, ostavi se švaleraja, to prepusti doktoru. Važi se, važi se. I pozdravljam ovog doktora, tebi doktore s leve strane. I još malo, jedna mala ovako primedbica, doktore. Samo izvolite. Malo pusti, recimo, kad je neki pevač, obično bude, ili pevačica, ili šta znam, malo neka bude malo više i muzike, znaš. Biće. Znate da smo pokušali... Babe tresu u slamu, znaš, pa priča pola sata. To nije dobro, zaista ti kažem. Slažim. Mislim, govorim ti ko prijatelj, ko brate. Ne, naravno, ja ovo radim, naravno, ne mogu da kažem da radim isključivo zbog publika, radim i zbog vas i zbog sebe. Tako ja je. Uvek volim, kao, već smo postali prijatelji, toliko jeste. Se družimo da možemo jedan drugom jeste. Da kažemo sve. Ja, da ti kažem, ja prvi put te dobijam, inače zovem često, javit ću se uvek, kad god mogu, kad god imaš. Prvi put gledate doktora večera. Ali volim kad se kum javi, mislim, to je lepo, onako, to je jedan... imate jednu vezu, baš onako fino nešto i ima tu i humora i onda ti kad tu ubaciš to, ali baš ove babe kad pustiš pola sata da izvineš da pa nema to smisla. Da ono što se kaže ono. Da. Ja tebe puno pozdravljam, želim ti da nam dugo živiš, puno da se hvala. Opet oženiš malo da opet malo privedeš. Ako si mi našao neku Mađaricu, eto mene tamo. Evo, ja odmah imam ovde u komšiluku jedna Ilonka, mislim, to je, nema problema. Je li ona onako malo krupnija? Sigurno. Krupnija malo i da ti kažem, ima baš i grudi velike, moraš paziti malo i nešto. Bože, Dormeo ima grudi. dajte broj za šrat. Doco, moraš paziti kad se okrene onako nestašno, malo može zub da ti izbije. Pa dobro, zavisi gde sam ja, ono. Ako sam onako, naopako, može svašta da bude. E, tako, brate moj. Ja vas sve pozdravljam, naročito pecu moga. Hvala i, puno. Želim vam zdravi. Puno zdravlja, sreće i ljubavi i čujemo se mi za svaku emisiju, doco. Evo, vi prvi put se javljate, tako ste rekli. Prvi put? Ne, zovem ja, ali nisam mogo dobiti. Aha. Ali sad ću biti uporan, evo... Ne, ajde ovako... da se čujemo svakog utorka, da zakažem, nije problem. Obećavam da ću vam se javiti i uvek ću predložiti ono što ja sam među narodom, ono što bi otprilike voleo narod, eto toliko. Eto, ja sam najavio u nekim emisijama, pa ćemo sve do kraja doktora, do kraja ove sezone, dobro. Da malo razgovaramo o tome šta biste vi volili da spremimo od septembra. Planiramo malo da promenimo, eto, da izađemo u susret svima onima koji imaju neku želju, da li više muzike, da li pa tako da tako hoću je. Da vas nagradim time da stvarno kažete vaše mišljenje šta god. E, ja sam rekao sada, evo, kao bratu ti kažem, uh-huh. I uvek ću se javljati svaki utorak. Slobodno, izvolite. Da. Peco, pozdravlja te Čkamiša puno i budi mi takav kakav jesi, molim te. Hvala Čkamišo, hvala čemu se, hvala puno takođe. Uživajte, sve najbolje. Laku noć. Jer vidiš da nema ništa lepše nego, eto, tako čovjek kad te pohvali, kaže, budi dobar kao što jesi. Da. Ja mislim da je to najveća neka pohvala. Ubiste se od hvaljanja, meni malo neprijatno, ali... A ne, ali takav si čovjek, ja ne mogu, šta da radim? Ja moram budem iskren da kažem da si... Znaš kako ja kažem što je? Džubri. Da. E, blago, dobili smo, znači, još jednu... Hvalim, on čuti. Namazan, prefigan, čuti u bioskopu svo vreme. Prefrigano, što bi rekla moja baba. Znaš kako ja kažem, ja se trudim da budem dobar, a koliko mi sad to polazi za rukom, je, tako smo me ospitavali. Tako je, tako je. Ja isto kažem da nije uopšte lako biti dobar. A ljudi misle da mogu, svako može da bude dobar. Ne, kako je lepo biti glup. Tako je. Ništa, ajmo da ispunimo našoj dragoj Branki iz Niša želju. Dragi Domić, mada ja njega nešto i ne cenim i ne volim, mada ga obožavam. Dragi Domić, pesma sa festivala, pa vraćamo se u studiju. Idemo na kratke slatke reklamice. Nemoj te reći, molim te, nemoj, ne želim čuti, volim te. Možeš mi biti drug, nisi srca kamena, ali nikad nećeš biti njena zamena. Možeš mi biti drug, ma nisi srca kamena, ali nikad nećeš biti njena zamena.
može se 200 novih ljubavi u meni roditi, ali ja se ove njene nikad neću osloboditi. Za svaku ljubav srce daću, sebe bi 100% pružio, al samo nju iskreno bih ljubio. Samo nju iskreno bih ljubio. Znam da traži zrno poverenja, znam probat ćeš, bit će senka njena, ali ja to neću, ne želim te mučiti. Uloga ta lik nje i tebi će se smučiti, ali ja to neću, ne želim te mučiti. Uloga ta i lik nje i tebi će se smučiti. Može se 200 novih ljubavi u meni roditi, ali ja se ove njene nikad neću osloboditi. Za svaku ljubav srce daću, sebe bi 100% pružio, al samo nju iskreno bih ljubio. Može se 200 novih ljubavi u meni roditi, ali ja se ove njene nikad neću osloboditi. Za svaku ljubav srce daću, sebe bi 100% pružio, al samo nju iskreno bih ljubio. Samo nju iskreno bih ljubio. Da, evo sad ja i Petar pričamo baš. Kako smo se proveli na 18. rođendanu, kako je to, kao da nisu bili Brena i Boba, tako? Da. Nekako totalno čuda neki osjećaj bio. Jako je bilo opušteno. Mnogo prijateljski, lepo i puno ljubavi. Toliko ljudi, toliko gala, a opet nije bilo uštuljeno, niti ne znam zadrnuto, nego baš bilo lepo da se... Ja sam baš to rekao u jednoj emisiji koju ćete gledati, ajde, mogu da najavim sutra, ne znam tačno, Bože, ubiće me neko. Siniša Medić sutra, posle Peje, je li tako, Pesma za dušu, bio sam gost u njegove emisije, pa sam, eto, pričao, vi, možete vidjeti sutra da ja sad ne pričam, je li tako? Baš tako. Šta je bilo? Ali stvarno, osjećali smo se jako prijatno, kao nikad do sada. E. Tako, tako. A nije da, eto, podilazim nešto, ali stvarno je bilo, mnogo bilo opušteno i prelepo. E, tako. Ništa, ljudi, Petre, ostalo mi je da ti se zahvalim što sam te, ono, smorio dva sata. Ma, kak je. Odvojio iz tvog života. Prošlo je ovako. E, pa jeste, prošlo i mogu ti se zahvaliti. Stvarno, nemoj da čekaš dugo. Evo, da ti najavim... Neću, legenda moja, neću. Da dođeš malo, daj. Hoću. Šta da ti kažem, toliko sad iskolja... Imam neke nove planove za budući, kako je došao kod tebe. E, dobro, slažem se, važi. Ovaj... Poneću sviralu. Znači, malo da... Da, ne, i da priušim ja uživo, da. Sviraš neki instrument, dobro. Pomalo, nećemo da otkrijemo, nek se ajde. Čudi narod. Baš tako. Jel tako? Ništa, ovaj, možda da najaviš, rekao si petak. U stvari, ajde da krenemo od četvrtka. Četvrtak ove nedelje u kafanici, da kažem tako, jedno tu u gradu, pošto sad popularne, zove se Moja bivša. Moja bivša, četvrtak? Da, tako je. Dobro. Ovaj, u petak, Jeca, Kosto i ja radimo u Nišu, jedno lepo privatno mislim, jedno lepo zabavicu. I u subotu, i dalje nisam saznao, ali za Požarevljane, u Požarevcu, diskoteka. Dobro, u subotu. Dobro. Baš tako. Kaži mi ovaj, šta sam teo da kažem, vidim, primećujem često sa Tamarom Dragić radiš u Kosovo. E, da. Da, nekako, tac je stvarno super, jedna divna žena i dobra pevačica, tako da u zadnje vreme po tim kafanama, da kažem, klubima u BG-u radimo zajedno.
Odlično, to mi se jako dopada, ja nju jako volim i cenim i uvijek je vesela, nasmejana, yes, to je ma, najbitnije je, pravili, u suštini da si, razumeš, da si pozitivan. Znaš, dobro, neka nova pesma, očekuješ nešto, hoćeš nas častiti nešto skoro vreme? Hoću, hoću, opet da kažem, malo sam lenj, ali sam unapred uplatio pesmu. Pa jedan naša kompozitora, to je Rale. Evo, sad ako gleda Rale, da te podsjetim, malo se ubrzaj. Čekaj ljudi, čekaj Švela, čekaj novu pesmu. Pa čekam čoveče. Pa hajde to više da završimo, mislim da je, da je krajnje vreme. Ne, stvarno ti puno hvala, baš mi drago što si bio. Hvala puno i tebi, bilo mi je čast i zadovoljstvo. Stvarno sam ti shvalio, ali nisam ništa slagao, veruj mi. Malo si pretero, ali dobro. Nisam, maja. Takav ti posao. Pa šta da radim, takav mi posao. Neko hvalim, neko kad čutim, onda nije dobro. Ništa, eto, hvala ti puno, puno pozdravi, znaš koga. Hoću legendu. Naravno, ljubim je ja puno. A šta sam teo da kažem, gospodin i moj doktor Dragi Mačganjević, šta nas očekuje u budućnosti? Pa, bit će iznenađenje, nećemo sad ništa da pričamo, ali neka se strpe. Bit će novih vežbi, jel tako? Hoće, svaki put neka nova vežba. Dobro, slažem se, ovo za orošavanje, eto, videli smo, za muškarci i za žene. Evo, da. Kao što rekao Filip Mitrović, pozdrav za ekipu. Eto, šta da vam kažem, puno ti hvala, doktore Mačganjeviću, družit ćemo se, ja se nadam, sve više i više. Želim ti sve najbolje, pa vidimo se, a za kraj ostavili smo da bude pesma Magla Benda, nova pesma, novi hit, divan spot. Odlična pesma. Baš će biti veliki hit. Eto, ajde, uživajte, dragi moji, vidimo se naravno utorka o 13 časova posle ponoći. U 23 do 01, do 013. Gledajte Vesnu Milanović, Halo Halo emisija divna, orkestar Fancy MG Benda. Lepe pesmice, lepa emisija, repriza današnja od 18 časova. Ljubim vas, pozdrav za moju režiju. Vidimo se narednog utorka. Ostanite uz Grand Televiziju. Prijatno, laku noć. Srce si moje opasna i noći ove zavodljiva i bezobrazna da oči bole i opet na kocku stavljam sve za usne neverine kao žena vediš milione al si nula od čoveka kad opet bude sve po tvome bićeš tuđa i daleka kao žena vediš milione uvek ima ko da plati samo ja te neću imati kao žena vediš milione al si nula od čoveka kad opet bude sve po tvome bićeš tuđa i daleka kao žena vediš milione uvek ima ko da plati znam da ćeš do zore ponovo mene izdati na srcu si mome rana ti već godinama a jedino što smo imali je laž o nama i zato mi duša umire sa tvojim usnama kao žena vediš milione al si nula od čoveka kad opet bude sve po tvome bit ćeš tuđa i daleka kao žena vediš milione uvek ima ko da plati znam da ćeš do zore ponovo mene izdati kao žena vediš milione, al si nula od čoveka
kad opet bude sve po tvome, bićeš tuđa i daleka. Kao žena vrediš milione, uvek ima ko da plati, samo ja te neću imati. Kao žena vrediš milione, al si nula od čoveka. Kad opet bude sve po tvome, bićeš tuđa i daleka. Kao žena vrediš milione, uvek ima ko da plati. Znam da ćeš do zore ponovo mene izdati. We'll be right back.